Ja bih nešto pitao, na kom ste joj jeziku peo? Na engleskom. Što niste na srpskom? Ili crnogorskom. Kako vam crnogorskom? Šta ste po nacionalnosti? Malo dubacimo še. A šta ste po nacionalnosti? Kod Crnogorac. No, vi izmišljenoj naciji tipa, zato i nemate jezika. Čekaj, morate stani dobro jutro, Slavko. Slavko Kalezić, predstavlja knjigu Moja Srbi istina. I Crnogorci? Ja ću se usmijeti, pošto sam ja po prirodi feminist, imam 4 sestre i odrastao sam među ženama, ja bih ipak svoju energiju usmjerio kad ima i dame. Tako, nema moja, što mogu da nas jasnimo. Kako se predstavljate kao pripadnik izmišljene nacije? Ja sam rođen u Crnoj Gori, da. A to je izmišljena nacija, Crna Gora je srpska zemlja. A znate kako, ja sam ipak glumac Crnogorskog narodnog pozorišta i totalno sam apolitičan, tako da ja sa vama ne bih imao nikakvu vrstu dijaloga. Tako ste pristali onda da pripadate veštačkoj naciji? Pa mislim da se treba da pripadate nekog drugog. Vi Kalezići ste... Iz srca Bjelopavlića iz Begovina. Bjelopavlići su slavno srpsko plemen. Šta je tebi Zoran Kalezić? Rođak. I vrlo blizu živimo. Ja sam u Begovinama, on je Lazina. Bjelopavlići slavno srpsko pleme. Dobro, ja bih se sad usmjerio kaj. Čekaj, nema tu uspjeravanje, ne može to. Ja sam ovdje ravnopravan voditelj, ne možete nikako vi hoćete. Pa to nas je skupo pokoštalo što ste bili prvi voditelj. Tako da danas budite neravni. Čekaj, da čujemo i... Morate danas da budemo neravni. Jer ima ima što i minuta. Hvala najljepše, govorit ću vrlo brzo, isto tako kažem. Tako, brzo, ajde, ajde, čujem. Slavko, moja istina, što znači da je bilo mnogo neistina u tvojoj karijeri ili da su ti dodeljivali, često kažu kontroverzni umetnik. Šta to znači? Mi znamo za kontroverzne biznismene uglavnom. Pa dobro, to je na Balkanu. Ja nekako dijelim stvari na balkanski i svjetske, zato što prosto ovo je prostor. Ja uvijek nekako volim da kažem nekako prokleto, prosto zbog mentaliteta, uopšte ljudi koji percepiraju stvari na pogrešan način. Moja istina je knjiga o nekom mom umjetničkom putu, svemu onome što se dešavalo tokom Eurovizijskog projekta. Onda završio sam kod Simona Cowella u njegovoj produkciji Britanski X Factor, što je stvarno... Ispričat ćeš nam kako je došlo do toga, ali vezano za Euroviziju, gdje si ti bio crnogorski predstavnik pre 2 godine, tu se isto mnogo polemisalo vezano za tvoj nastup, za styling, prosto kao to nije onako kako treba da izgleda crnogorski predstavnik. Onda kad ti nisi prošao dalje, tu je bilo neko plakanje, neki bes, bar su tako pisale novine. A ne, to moram da denutim, zaista. Eto, ćeš da nam ispričaš da je bilo mnogo suza, da si pravio neku histeriju, da si grdio sve tamo, na tehniku si kao svalio svoju odgovornost. A kad ste shvatili da ste feminista? Pa od rođenja, prosto. Od rođenja feminista. Da, da, da. To se kod nas drugčije malo zove. To se malo drugačije zove, ali eto. Čekaj, u Srbiji, ali verovatno na Crnogorsku se kaže feminista. Kako je bilo zaista na Euroviziji? Zaista sjajno iskustvo. Što se tiče tog neprolaska, to zaista moram, i to sam demantovao. Nisam se nikad ismijao kao te večeri, prosto Dejan Milićević koji je radio moj video i uopšte cijela delegacija, to je toliko smijeha bilo. I prosto moja misija je bila drugačija, ja nisam otišao na Euroviziju da se plasiram, da kupim poene. A zašto su onda neke priče ovakve bile? Pa dobro, vjerovatno da se prosto natpisi, to je tada bilo baš u jeku i pisalo se, od meni su pisali i Sun i Mirror i mnogi američki portali. Šta su pisali? Pa divne, ja zaista imam sjajno iskustvo i svi su na najljepši mogući način pričali. A šta ćeš kad ti ukinemo crnogorsku naciju, šta ćeš onda da budeš? Ko će da ju ukine? Pa mi sebi. A ne, ne bih se ja time bavio. Čekaj, mislim, ajde, pričamo malo umetnosti. Evo recimo, kao ovo je umeće življenja. Da li si ovdje nekad pevao u Beogradu? Jesam, ja sam igrao u pozorištu Slavija, također prije 3 godine. Ti si glumac po profesiji. Ja sam glumac na ovom pozorištu. Kod profesora Bore Stipanovića na Cetinju. U, na Cetinju? Jest. Imam lepa životna iskustva sa Cetinjem. Sigurno. Kad god dođem, zaspu me kamenjem. Pa verovatno si omiljen tamo. Omiljen sam, da. Čekaj, zašto Crnogorci gađaju šešelje kamenja? Kako? Zašto Crnogorci... Nemaju dovoljno bombi. Čekaj, zašto gađaju kamenjem šešelje? Jednom su i bombu bacili, ali nije... Ne znam zaista. Ali nije ovaj Montenegrin, nego musliman je bio. Slavko, ne pomaže ni to srce koje si stavio na prsu. A, na primjer, ovo pozadio. I šta kažu ovi tvoji iz plemena... A, Merlinka. Da. Na ovo što si... Čekaj, tebi on liči na Crnogorca. Ma ne. Ne, meni liči na ove evropske Crnogorce, ove koji idu gej paradom do Evrope. Šta kažu ovi tvoji iz plemena, tvojeg slavnog srpskog, na to što si feminista i što kažeš da si Crnogorac funkcionalno? Ko? Nisam vas čuo. O tvoje pleme? Vrlo ponosni. Jelopavlić? Vrlo ponosni, da. Ponosni Jelopavlić. Čekaj, su ponosni oni na tebe? Vrlo.
Vrlo. A jesi ti bio ponosan na sebe kada si dobio od Simona poziv i kada si otišao? Zašto nisi potpisao ugovor? Pa i vrlo sam ponosan bio zato što je to velika čast. Kako je došlo do te ponude? Kad sam objavio video za Space. Prosto, ja sam glumec i nekako sva ta pletenica i sve to što je bilo. Prosto sam na neki način htio da rekvizitom i svim onim što sam ja učio na akademiji. Jer za mene je sve ono van. Samo da čujemo. Imam nešto ovako važno da pitam. Da li je tačno svi ovi što kažu da su crnogorci po nacionalnosti, da su svi odreda homoseksualci? Je li istina to? Pa naravno da ne. Kako nisu? Koji je izuzetak? Pa nije, to su evropski crnogorci. Evropski crnogorci. Pa da, oni kao... A to je sad bitno. Pa jeste. A to je sad vrlo bitno. Čekaj da neka saznanja stekne. Lako je Mariću malo pa odre kod Mila Đukanovića. U Crnoj Gori nisam bio 20 godina. A vi čekate Slavko da dođe da vam otkrije neke istine. Pa da, da saznaš. Čekaj, možda i mi Srbi... E, on pripada toj Feli tamo. On je feminista samo, bre, šta? Ne, feminista i kaže crnogorac. Pa dobro, ali ti, kao da nije svejedno da li ćemo ući u Evropu spredaj od pozad. To uopšte nije bitno. Meni je bitno da mi nikad u Evropu nećemo da uđemo. Uz dužno poštovanje prema vama, meni ovo, toliko su dosadne te teme, toliko su o tome, to je upravo problem Balkana. Da ti dosadno sad? Apsolutno. A možda ideš? Pa ne, ja bih se Irino, meni je se Irino... Neće, Irina, ostaješ prave muškaljice. Ne, ja poštem. Čujemo i vi, da se mi povučemo. Pre svega poštem goste. Lako, bre, Marić. Kada gost dođe određenim povodom, ja bih volela da ga zajedno ispoštujemo i da on ispriča zbog čega ovdje došlo. Znate, ja volim, ima jedna... A vas dvojica trenutno izgledate kao dva Mapetovca. Lako se domunđavate, samo ste jedan drugom duhoviti. Ja se izvinjavam što moram to da kažem. Slavko je došao. Slavko je došao da predvodi Nikolku. Ja se žrtvujem braneći tebe, celi NATO pakt napadama ti tako. Zbog vas. Nisam dala Slavku da dođe do reći. To nije cela Crna Gora, to je bre manjina u Crnoj Gori. Ne, pa sad zbog Slavka. A da, ne može, nije većina nikad za njega bila tamo. Evo zaista, uz dužno poštovanje, Slavko je došao... Kad god čuju da se izjašnja kao Crnogorac, otpisan je. Gospodine Šešić, Slavko je došao iz Crne Gore na dva dana u Beograd i poželeo da dođe u naš jutarnji program da predstavi... A nisam se ja suprotstavljao. Da, ali malo skrećete se od teme. A nećemo cenzuru mojih pitanja sad. One Jelene Milić provodili cenzuru mojih pitanja i izjava, nećem valjda ni sada. Ne, nema cenzure, nego bih ja volila samo da Slavko bar kaže tri i po rečenice vezano za knjigu. Ja ću brojati. Evo, ti si afirmisao... Ajde, Slavko, tri i po rečenice. Zahvaljujući spotovima Marije Šerifović. Kako? Zahvaljujući spotovima Marije Šerifović. Tad su prvi put za tebe ovde čuli. Kakvim spotovima, ne znam o čemu se... A je on učestvao? U spotovima Marija Šerifović. Ja sam mislila da si bio u spotu Marija Šerifović. Ne, vezivali su te nešto. A ti misliš to ista Fela pa zbog toga? Nije nego, pa bili ste zajedno na nekim naslovnim stranama. Šta je to? Fela vrsta, znači. Ja sam mislila da ste bili u spotu Marija Šerifovića. Onda je to moja sreća. Da ste u šemi bili nekoj. Pa to je davno bilo, prije 10 godina. Jeste bili u šemi? Da. Ozbiljno. Najmoderniji pa... E, pa to je najmodernije. To je najmodernije. To je zaista najmodernije. Bila velika ljubav, da. Dvoje feminista. Oboje feminista. Jel ima nešto od svih tih priča koje su... priča nevezano za tebe, bilo ih je u ovoj knjizi. Šta je tvoja istina? Nema, pa nema. Svi su očekivali da će... Jel ima nekih intriga, nešto što je nepoznato? Jel vi stvarno date nekom gostu da uopšte kaže... Redko, redko, redko. Ne, kod nas ko prođe to za emisiju, ta je... Ja ovu devizu strpljenje sveca snaga diva. Ko kod nas prođe čitav kroz emisiju, ta je narodni heroj. Daj, diže, nije ni za što. Mislite? Marić uglavnom kaže, još ih pozovem da dođu, još da ih pustim da pričaju. Ne dolazi Nije ti ovo Crna Gora da se slobodno priča? Šta je tvoja istina, Slavko? Slobodno reci. Ja sam građanin cijelog svijeta i moram da vam kažem da sam od Eurovizije proputovao. Bio sam u Australiji, u Africi, skoro cijelu Evropu. Tako da je to suština Eurovizije. Jesi tamo govorio da si feminista ili da si Crnogorac? Ne, tamo sam prvo nastupao, imao raznorazne meeting greet sa fanovima. Što mislim da si Englez onda? Neki čak misle da sam i Španac. Ja sam mislio da si Englez kad sam vidio da pevaš. Znate kako sam u Izraelu fantastično prošao na granicama, to su mi svi dočekivali s osmijekom. A oni znaju engleski. Jest. A što nisi probao crnogorski da pevaš? Kako bi se ona Šekira ukomponovala i... Pa fantastično. Fantastično. A jesi pevao nešto na crnogorskom? Imali smo, ali sam više odabrao ovu englesku verziju. Nekako mi je prijemčivija bila. Ne postoji ova verzija na crnogorskom? Ne postoji jer ja nisam htio.
da postoji. Znači, samo je ova... Samo engleski, engleski se govori u cijelom svijetu i samo sam želio da... Čekaj, hoćete vi Crnogorci da pređete svi na engleski sad? Pošto imate euro... Pa da, zašto ne bi prešao? Pa i vi fantastično govorite engleski jezik. Pa, ali vi se falsifikujete. Evno ste falsifikovali u euro. A tako sam htjela da pričam o muzici, o glumi, o knjizi. Biće prilike. Pa dobro, knjigu mogu da nađu. Biće prilike kad ne bude Marica i mene i Irina. Do tada vas pozdravljam. Sljedeće nedelje ja sam na sajmu knjiga, možda dojedeš koga god. Ali dobro, sutra se pomenula knjiga kroz ovaj razgovor, tako da je to važno. Borila sam se kao lav, nije mi prvi put. Trebao si doneti ti primjerka pa da nam pokloniš. Ali ja ću ostati da vas branim do kraja. Ne, ne treba mi odbrava, već sam se navikla. Hvala Slavko, najljepše. Hvala vam od srca. Gospodin Šešće, da vam se zahvalim ili ostavite? Koga još imamo? Reklame imamo sad. Da vidimo reklame, pa idemo da.